da smo to sprečili. Da ga ne proguta mrak. Posle se to pretvorilo u podršku koja je dovela do toga da ga oslobode. I umesto da nagrade čoveka koji je sprečio da ih se je otkrada ova država, javno preduzeće, oni su ga maltretirali, proganjali. A ono koji je to radio, taj se slobodno šeta državom Srbijom i ne samo to, nego taj isti se posle nađe na poternici Sjedinjenih država. I nikom ništa. Dakle, ljudi koji ukazuju na problem postaju meta umesto da budu heroji ovog društva. O tome se radi. Mi moramo promenimo. Sistem vrednosti je okrenut na glavačke. Onima koji kradu, koji su lopovi, koji su političko krivo organizovanog kriminala, oni za njih kažu sposobni. A za ove koji su pošteni, oni su budale. E pa nećemo tako, to ćemo da promenimo. Ima poštenje, čast i čestitost da bude u prvom planu, a ne sposobnost koju smo do sad mogli da gledamo. I ja se iskreno nadam da će broj ljudi koji će biti posvećeni tome biti sve veći i veći. Ljudi će, kada vide rezultat, ljudi se ohrabre. Mene to budi mi nadu. Ne smeju da nam ubiju nadu. Oni su nam, znači šta su uradili? Iskorenili su stid. I vi pogledate sad, Srbiji ništa nije sramota da se uradi. Apsolutno ništa. Šta god uradiš, nekako normalno. Pa nije normalno. Nije normalno da se laže, krade.